Predsednik opštine Adrian Satmari sa saradnicima 12. januara je hitnoj službi Doma zdravlja u Bačkoj Topoli zvanično na upotrebu predao novo sanitetsko vozilo za čiju kupovinu je opština iz budžeta obezbedila više od 6 miliona dinara. Opština želi da obezbedi kvalitetnu zdravstvenu zaštitu za sve građane opštine Bačka Topola. Iz tog razloga iz opštinskog budžeta izdvojili smo 6 miliona i 600 hiljada dinara za nabavku novog sanitetskog vozila za potrebe službe hitne pomoći. Siguran sam da će ovo novo vozilo doprineti poboljšanju rada ove službe. Želim da istaknem da opština Bačka Topola više ne vrši osnivačka prava nad domom zdravlja, ali da je finansiramo rad ove ustanove kao i zdravstvenu zaštitu. Prošle godine obnovili smo ambulantu broj 2 u Bačkoj Topoli, ali finansiramo i prevoz pacijenata sa infarktom do Kamenice u iznosu od 3 miliona dinara, dok sa 9 miliona dinara finansiramo rad seoskih ambulanti, a 11 miliona dinara smo izdvojili za rekonstrukciju sistema grejanja. Od ovog iznosa 10 miliona dinara koštaju radovi na rekonstrukciji grejanja tu u Domu zdravlja u Bačkoj Topoli, dok dodatnih milion dinara smo usmerili za rekonstrukciju sistema grejanja u ambulanti u Novom Orahovu. Novo vozilo, po rečima načelnika hitne službe dr. Gorana Provčija, kvalitetnije je od dosadašnjih, namenski je prilagođeno, povećava komoditet pacijenata i bezbednije uslove za kvalitetan rad lekara. Obnova voznog parka u hitnoj pomoći je veoma značajna za hitnu pomoć i uopšte za građane Bačke Topole. Znači, novo vozilo svakako povećava i kvalitet našeg rada i bezbednost kako naših građana koji su kritično bolesni, tako i samih zdravstvenih radnika koji zbrinjavaju te pacijente. Znači, naš cilj je da podižemo dalje kvalitet rada hitne pomoći. Želimo da odvojimo vozila za transport od vozila za zbrinjavanje hitnih stanja. Nadamo se da ćemo do ove godine dobiti i od ministarstva još jedno vozilo i da ćemo moći da provedemo te ciljeve. Naravno, sa direktoricom se trudimo i na obnovi druge opreme za hitnu pomoć, povećanje na taj način kvaliteta rada hitne, a i ulaganje u same veštine naših radnika u hitne. Ovo vozilo je kvalitetnije od vozila koje smo do sad imali, znači imamo i više prostora u njemu. Znači, sad je i gospodin objasnio da znači, namenski je prilagođeno vozilo baš za ove svrhe, znači prilagođeno što se tiče nosivosti tereta, znači bit će manje će se vozilo tresti u toku transporta, bit će komotnije za pacijenta. Znači, grejanje je kvalitetnije u vozilu, imamo u vozilu taj pretvarač koji i bez uključenja vozila može da puni aparaturu, što do sad nismo imali. I dobili smo i defibrilator sa vozilom koji je takođe dopunjava našu aparaturu. Mi nekad obezbeđujemo utakmice ovde, pa nekad treba i dve ekipe, nekad pratimo stemi pacijente i imamo sada i dovoljno što se toga tiče defibrilatora da i kad smo pod najvećim kapacitetima, kad se naši najveći kapaciteti zauzmu da i dalje radnik koji ostaje od ekipi ima s čim da odradi recimo ako bude neko hitno stanje ili tako. Doktor Provči izneo je i pokazatelje o tome sa kakvim se sve problemima građani javljaju u hitnoj službi. Ima različitih ljudi, nekima je nešto što nije za hitnu, oni smatraju da je hitno, da opet drugi ljudi koji su stvarno ozbiljni nekad čekaju kući, ne zovu kad treba ili čak i dolaze sami. Znači, evo, naše neko praćenje, recimo, stemija za koje imamo permanenciju, neke evidencije, ajde, što primeti čovjek dok je u ovoj službi, da, recimo, 80% ljudi koji imaju bol u grudima i na kraju se ispostavi da su infarkti, oni na nogama dolaze u hitnu pomoć. Razumete, to je, recimo, za mene nešto ovako nerazumljivo, dok, recimo, ljudi koji imaju temperaturu ili pritisak od 160 nekad traže da hitna izađe kod njih u kućne posetu,
Znači, eto, to su neke stvari koje bi ljudi trebali da obrate pažnju, da ne možete recimo na selo izvući ekipu zato što imate 160 pritisak i tražiti, ili zašto imate temperaturu, da zahtevate da ova jedna ekipa koja je zadužena celu opštinu treba da izađe, da se onda vodi neka rasprava i pritisci na tehničara, na dispečera i tako. Kvalitetna dobra vozila, sigurna, ispravna i kvalitetna tehnika su podjednako važni koliko i stručnost, kadar koji pruža prvu pomoć pacijentima, naglasila je ovom prilikom direktorka Doma zdravlja dr. Čila Ileš i podsjetila da je ova služba lana imala preko 12.000 intervencija. Kvalitetna dobra vozila, sigurna, ispravna i kvalitetna tehnika su podjednako važni koliko i stručnost i kadar koji pruža prvu pomoć pacijentima. Tako da je to to se treba u kontinuitetu zanavljati. Bez ovog vozila bi znači imali samo 4, što je nedovoljno za pokrivanje velikog terena. Opština Bačka Topola je skoro 600 kvadratnih kilometara. Vi imate naselja recimo od Pačira pa do Pobede, ima skoro 70 kilometara u dijametru. To sve opskrbljuje jedna ekipa hitne pomoći. Lično smatram da je to malo, da su stanovnici stariji, da je gustina saobraćaja mnogo veća. Mi obezbeđujemo i deo autoputa Novi Sad-Subotica od petlje Feketić do petlje Žednik, znači to je nekih 40 kilometara, što takođe je veliki faktor rizika za samo jednu ekipu, jer kad neko izađe na saobraćajnu nezgodu, njega nema po 2-3 sata u centrali i onda pacijenti koji su takođe mogu biti hitni, bez obzira što nije trauma, moraju da čekaju ili se snalaze na drugi način. Tako da je naš cilj da pojačamo što se tiče ljudstva, znači da pojačamo ekipe hitne pomoći koje bi mogle da dejstvuju na terenu, da zanavljamo redovno opremu i da usavršavamo kadar. Zaposleni u hitnoj pomoći su sad odradili jedan kurs sa novim tehnikama i upoznali se sa novim tehnologijama koje se koriste u službama hitne medicinske pomoći ne samo u Srbiji, nego u Evropi i u celom svetu, i mi mislim da moramo ići u korak sa vremenom i sa razvojem. Ja sam uvek za to da nije bitno gde ljudi žive, bitno je da imaju podjednaku mogućnost za primenu adekvatne zdravstvene zaštite. Tako da, mi smo recimo prošle godine hitna pomoć imala preko 12.000 intervencija, znači pregleda, što je za ovu opštinu jako veliki broj, i to je jedan od pokazatelja da bi tu trebalo imati barem dve ekipe. Do pre dva meseca smo imali 5 lekara, 12 tehničara i 9 vozača. Nažalost, jedna koleginica je napustila dom zdravlja, tako da sad hitna tu petu smenu oni nadopunjuju zaposleni. To je malo. To su 5 smena, toliko lekara, toliko tehničara, pošto u smeni bude doktor, 2 tehničara i jedan vozač koji je za ekipu, i imamo još jednog ili dva vozača koji su za transport pacijenata, jer u našem domu zdravlja nismo odvojili transport od hitne, jer je zbog malog broja zaposlenih to bilo neizvodljivo. Mi kad smo ranije tražili da budu duple ekipe u smenama, stalno su govorili da je mali broj stanovnika, što mislim da nije opravdano, zbog toga što je to recimo Kula ima po 2 ekipe. I ja evo druga godina kako se borimo da pojačamo barem pojedine smene. Ono što je vikend, što je noć, za praznike svakako pojačavamo ove smene u hitnoj pomoći, jer onda dom zdravlja ne radi, tako da bi bilo jako nezgodno da bude stanovništvo ostavljeno na samo jednoj ekipi. Tako da kažem, mi ćemo se boriti i sad se nadam da će sa novom ekipom u Ministarstvu zdravlja, ja sam voljna da
ponovo pišem, da tražim, da dođu da sagledaju, jer sasvim je drugačiji način rada u ruralnim sredinama, a drugačiji je način rada u jednom gradu sa gusto naseljenim stanovništvom. Naši ljudi, naše stanovništvo je sve starije, potrebe za zdravstvenom zaštitom su veće, bez obzira što je možda broj stanovnika manji, ali je manji na račun onih mlađih koji su manje ili ređe bolesni, a oni koji su ostali, stvarno se trebamo pobrinuti o ljudima da na vreme i imaju i na vreme i adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Ja sam jako zahvalna, znači, opštini Bačka Topola, predsednik opštine, svim njegovim saradnicima koji su nam izašli u susret da evo nabavim ovaj novi sanitet, koji je potpuno moderan, duži je, viši je, opremljen sa modernom aparaturom i to nije samo to, nego ne samo vozilo, nego i sve nešto što je nama bilo potrebno da bi bolje funkcionisali, uvek smo naišli na razumevanje. Znači, opština nama finansira toliko toga, finansira te pripravnosti, funkcionisanje seoskih ambulanti, znači pojedine zaposlene ne plaća fond, nego ih plaća opština, jer inače bi mogli da zatvorimo sigurno 3 ili 4 ambulante na terenu. Jednog vozača, takođe hitne medicinske pomoći, i svaki put kad god nam je trebalo nešto, da li je sredstva za popravku nekog većeg aparata ili za investiranje u neke screening programe koji su sad jako bitni, uvek smo nailazili na razumevanje. Tako da se nadam da će ta saradnja se nastaviti i verujem da hoće, jer mi ipak svi radimo u interesu stanovništva i želimo da se ljudi u našoj opštini osjećaju sigurnim. Naglasila je da je, zahvaljujući saradnicima na ovom projektu, nabavka i opremanje novog saniteta realizovana u rekordnom roku od pola godine. Direktorka Doma zdravlja odgovorila je ovom prilikom i na novinarsko pitanje o broju obolelih od COVID-a i na pitanje o tome kako i na koji način se planira promovisanje značaja HPV vakcine. Nažalost, broj COVID pacijenata i broj pregleda u COVID ambulanti se povećava i u Topoli kao i u ostalim gradovima. Tu je vrlo raznovrsna situacija. Mi nekad imamo 3-4 dana da nemamo ni jednog pozitivnog, a onda od 9 pacijenata 6 budu pozitivni ili od 12 budu 9 pozitivnih. Simptomi, problem je u tome što se simptomatologija kod sadašnje COVID infekcije u velikom kojoj meri podudara sa simptomima gripa, i onda ljudi i ne dođu mnogi na testiranje, nego se leče ili idu kod izabranog lekara, pa ih onda on usmerava u tu respiratornu ambulantu. Tako da ja sam nekako se nadala da ćemo reći zbogom COVID infekciji krajem prošle godine, ali nažalost izgleda da ćemo se saživeti sa njom. Mi smo se potpuno adaptirali na to, funkcioniše besprekorno i organizacija rada u toj respiratornoj ambulanti. Nažalost, što se vakcinacija tiče, tu imamo zastoj, znači tu bude nedeljno, nekad se daju 2 ili 3 doze, 3. ili 4, prvih i drugih više nema. U mnogome ja mislim da je tu doprinelo i to što se u medijima priča koliko je ovaj virus mutirao, koliko su možda neke vakcine neće biti efikasne za ove sojeve novije. Sad imamo ove nove bivalentne vakcine, pa vidjet ćemo koliko će biti zainteresovano stanovništva. A što se drugih programa tiče, ove godine stvarno planiramo da vratimo preventivne preglede u dom zdravlja, znači da se vratimo malo na ono bolje sprečiti nego lečiti, da izlazimo u seoskim ambulantama sa doktorima, sa patronažnim, patronažnim sestrama, da se odradi neki screening, u stvari rano otkrivanje nekih rizika od bolesti koje nisu vezane za COVID infekciju, a koje su podjednako možda čak i smrtonosnije nego sama ova infekcija. Pošto je nama ciljna grupa za HPV vakcinaciju 7. razred osnovnih škola, krajem januara ili početkom februara ćemo odraditi razgovor sa direktorima osnovnih škola da zdravstveni radnici odu i održe jedno predavanje. Moja
zamisao je bila da tu budu i roditelji prisutni, jer pazite, dete samo kao dete, vi niti smete da ga vakcinišete bez pristanka roditelja, a roditelj koji nije dovoljno informisan bombarduje se sa milion strana tim antivakserskim sajtovima i informacijama i onda su ljudi zbunjeni, što je totalno razumljivo. Nisu više ni sigurni da li je ta vakcina neophodna, nije koliko je korisna, koji je cost benefit te vakcine. Tako da mislim da ćemo odraditi nekoliko predavanja za šire narodne mase. Stavit ćemo, znači ciljna grupa su učenici sedmog razreda i dečaci i devojčice, znači ne samo devojčice. Međutim, mogu se vakcinisati i starija deca, s tim što onda oni treba da prime dve doze, koje isto nije nikakav problem.